kako to obično biva u ruralnim krajevima, gde pokolenja nastavljaju tradiciju svojih roditelja u bavljanju određenim poslom, tako je i u gazdinstvu porodice Stajčić iz Bele Crkve, mesta nedaleko od Krupnja, gde je sin nastavio očevu praksu bavljanja govedarstvom. Istina, gospodin Milan Stajčić je značajno unapredio proizvodnju koju je započeo njegov otac, podigao je dve nove štale i povećao broj grla sa početne 4 krave mlekulje. Iako je ovo posao gde nema odmora, 365 dana si u štali, Milan nije imao mnogo izbora. Rešio je da ostane na svom porodičnom ognjištu, a logičan sled događaja je bio i ostanak u ovom poslu. Sada ima 25 grla, 4 sam dao skoro. Tu su mi krave sve umatičene. Mleko dajem i mleku. Cena nije neka zadovoljavajuća, ali sprem drugih mlekara i nije loša. 35 dinara ekstra klasa i da imaš preko 100 litara. To ispunjavam i tu ekstra klasu. Ima premija od 7 dinara koja se isplaćuje kvartalno. Poslovna filozofija gospodina Stajčića je da se proizvodnja uvećava iz svojih resursa. Sve što se oteli ostaje u njegovoj štali bar na neki period. Muška telac se tove 13-14 meseci i prodaju, dok se ženska ostavljaju za proizvodnju mleka. Imao sam 4 bika, sam dao, znači dao sam po ceni od 1,9. Čekanje za pare 40 dana. Mleko... Cena je mala, ali je redovno. To je znači primanje koje imaš kao penzija, kao nečija plata. Bikovi su nula, znači to zarada je nula. Ja to znači smijem da dokažem da znači samo to je banka para. 5 bikova, 5000 eura, neka kamara da kupiš ili auto ili neku mašinu, znači što uvijek treba. Gledajući kakva je situacija u mlečnom govedarstvu, naš sagovornik je jedan od sečnika koji je preživeo seču proizvođača mleka, te je nedavno potpisao aneks ugovora sa Imlekom koji će mu obezbediti otkup mleka sa njegove farme i u narednom periodu. Sve je to redovno i nije loše, ali je cena prem drugih stvari mala. Pa po hrani, po đubrivima i to, znači bila bi neka cena oko 50 dinara. Bez premija. Hranu za stoku Milan obezbeđuje sa 23 hektara parcela koje obrađuje. Prošle godine, mesec dana pred žetvu kukuruza, imao je tu nesreću da je grad padao i ostavio velike posljedice na njemu najvažniju kulturu za ishranu krava. Obrađujem znači oko 23 hektara zemlje. 8 hektara imam moje i 15 uzmam u zakup. I to je težak... Teški su ljudi, znači, daju ti zemlju, oni uzmaju subvencije, ne dati na više godina, dati na jednu godinu, tako da ne možeš da izvučeš ni stajnjak, ni da je, ako ti oni daje, nemaš račun da prijaviš tu zemlju. Brdoviti predeli oko Krupnja su poznati i po bobičastom voću, koje u tim predelima odlično uspeva, pre svega malina i kupina. Gotovo svako domaćinstvo ima zasad ovih voćki, pa tako i Stajčići dopunjuju svoj kućni budžet, baveći se i voćarstvom. Ovde moraš sve da radiš, a ne možeš sve. Imam znači površinu od 50 ari, pola hektara maline, pola hektara kupine. Dajem je pod organsku, dosta znači skuplju, malina je bila oko 200 dinara. Kod ovih drugih hladnjačara moj im plaća oko 250 sam. Prodavao malinu, predao suk od 250 dinara, nisam je tretirao tim prskanjima i treba isto mnogo uložiti. Hektar maline da bi ušao u priču sa malinom treba ti 15.000 eura minimum. A da uložiš sad 15.000, ja ne znam, u mom selu tog nema. Planovi našeg domaćina su usmereni na istrajavanje u ovom poslu. Da li će biti bolje ili ne u budućnosti, ne zna, ali jednostavno mu je žao da sav trud koji je uložio u objekte i stoku tek tako ode uzalud. To se tiče mleka i stočarstva, ostajem. Ja moram ostati. Imam neki kredit kod Imleka. Znači, nevezano i bez tog kredita imam opremu svu, zgrade, ne možem to zatvoriti.
Sad za dalje, znači, dokle ja funkcionišem, ja i supruga, tu smo u ovom poslu. Povećavati moram, tera me taj otkupljivač, znači da moram imati količinu. U svakom slučaju, priča gospodina Stajčića dokazuje da je trenutno nemoguće osloniti se samo na bavljanje mlečnim govedarstvom i očekivati da će vam to doneti lagodan život. Zato i ne čudi što farmeri sa manjim brojem grla često pribegavaju svaštarenju proizvodnji, jer danas to predstavlja jedini njihov recept za opstanak.